jedan od ljudi koji su na vlasti bezmalo 20 godina i sve vreme je zauzimao vrlo odgovorne i važne funkcije, međutim i dalje ga mnogi smatraju čovekom iz senke, gospodin Radan Ilić. Gospodin Iliću, kada zovem ljude, ja često znam da se predstavim kao Peđa Blagojević iz Južnih Vesti. Kako se vi predstavljate? Kako mislite da vas ljudi znaju? Pa, mislim, ja najčešće i najviše sa prijateljima komuniciram, tako da, što se tiče ostalih ljudi, Radan Ilić, kažem, i to ljudi znaju. Znači, kada nekog pozovem, ako na tome jeste telefonom ili u toj komunikaciji, znači, sa prijateljima, naravno, ne treba ni da se predstavljam, i ljudi me odlično znaju, i naravno da me oni najbolji poznaju, znači, odnosno na drugi, oni koji, ma nisam imao prilike niti da komuniciram, niti da radim zajedno, i tako dalje, ne znam, znači, zaista kako to oni mene doživljavaju i kroz koju prizmu posmatraju i gledaju. Mislio sam na to da ste vi, trenutno ste pomoćni gradonačelnika Niša, pomoćni ste direktora kliničkog centra, dakle, dve izuzetno važne pozicije i od pre nekoliko dana ste i predsednik nečega što bismo mogli da nazovemo institucijom, govorim o fudbalskom klubu Radnički. Da li mislite da to, kako uspevate, ajde, prosto da uskladite sve te obaveze? I pritom ste, ako ne grešim, nego u vašoj biografiji piše da ste i vanredni profesor i predajete na fakultetu, predajete tri predmeta. Ne, dva. Dva? Dva. Jedan je izborni predmet. Evo ovako, ajde da počnemo od fakulteta, da vam bude potpuno jasno. Znači, ja imam nastavu, evo sada nemam nastavu. Znači, nemam nastavu od 12 meseci, imam 3 meseca nastavu, to će biti u letnjem periodu. I to je jedan dan u nedelje popodne. Znači, do sada se ima, može da se vidi na sajtu fakulteta, od 3 do 9. Tako da ja obavim sve poslove, sad ću vam reći, obavim sve poslove koje imam u gradu, u kliničkom centru, i onda to su ta 3 meseca, posle radnog vremena faktički odem, održim tu nastavu i tako dalje. Znači, fakultet mislim da apsolutno ne uzima, najmanje vremena uzima, to se može u satima meriti, ako saberemo, znači to su 15 predavanja u toku cele godine. Tako da fakultet smo, mislim da vam je jasno, gotovo da ne uzima, znači možete da ga abstrahujete. U kliničkom centru sam u radnom odnosu, i to ne znate, i verovatno i naši gledalci ne znaju, sa 50%. Znači moja obaveza da budem na poslu u kliničkom centru su 4 sata, znači nemam puno radno vreme, ostalih 50% sam upravo na fakultetu o kome smo govorili. Tako da ja, naravno, provodim daleko više od toga u kliničkom centru, pokušavam i angažujem se maksimalno, tako da tu apsolutno vreme apsolutno ne trpi. Tiče gradonačelnika, imamo kolegijume na kojima ja prisustvujem, ja nisam u radnom odnosu u gradu, nemam radni odnos tamo, znači van radnog odnosa obavljam, pomoćnik sam za pravna pitanja, dajem pravne savete, podršku i pomoć gradonačelniku i naravno da neko ko je u nastavi na fakultetu to može da radi na najbolji način i tendencija da se angažuje upravo ljudi iz nastave i koji su profesionalci koji mogu tome da odgovore, ali kažem, to nije radno vreme, nije radni odnos, nije 8 sati, znači mi nekada imamo jednom ili dva puta nedeljno kolegijum po par sati, tako da i to apsolutno ne iziskuje posebno vreme, pa evo, možete sami sve ovo što sam rekao da izračunate, veoma jednostavno, veoma lako, bez ikakvih problema, znači može da se odgovori tim obavezama koji stoje ispred mene. Gostujući upravo u ovoj emisiji gradonačelnik... Ali pazi da vam kažem, naravno, kad vi ovo sve kažete, pa to liči, to će svako reći, vratno će biti takvih komentara. Znači, pa pogledajte, pa zar nije mogo nek... Znači, apsolutno, znači, ja imam radni odnos kao i svi zaposleni 100%. Samo ih imam kod dva poslodavca. Da različno, nemam dva mesta, pola plate prijem u kliničkom centru za to što radim. I moja plata u kliničkom centru je 12.700 dinara je polovina, znači 25.400. Znači, da neko ne bi sada pomislio, evo ja javno to kažem, nemam razloga da krijem, ja sam uvijek bio transparentan, znači 25.400 za radni odnos koji imam u kliničkom centru. Znači, na fakultetu takođe primam pola plate, znači i to je jedna plata, nemam dve plate, nego imam isključivo i samo jednu platu, pola kod jednog poslodavca i drugu polovinu plate kod drugog poslodavca i radni odnos kao i svi, znači od 100%. Evo, gostujući u ovoj istoj emisiji, gradonačelnik Zoran Perišić i tadašnji predsednik fudbalskog kluba Radnički, Darko Bulatović su rekli da veoma malo spavaju. Gradonačelnik rekao da spava 4 sata, Bulatović nije bio baš određen. Koliko vi sad spavate? Ja lepo spavam, bez problema, apsolutno. Koliko zavisi od toga dana koliko sam umoran radio i kakve sam obaveze imao, ali kažem, nemam sa tim apsolutno problem. Pokušavam i naravno isplaniram svoje vreme maksimalno koliko mogu i kažem, obaveze koje imam zaista ne iziskuju ne znam kakve i koliko vremena, ja sam malo pre to i rekao, tako da apsolutno bez ikakvih problema zaista stižem da odgovorim tim obavezama koje imam.
E, pre nego što pređemo na ono što je trenutno vrlo aktuelno, to je fudbalski klub Radnički, samo sam htio da vas pitam još nešto. U vašoj biografiji se navodi da se vi uglavnom, do sada ste se, što se profesionalnog angažovanja tiče, bavili krivičnim pravom. Vi ste i magistrirali na položaj maloletnika u krivičnom postupku, pa doktorirali na temu nehat u krivičnom pravu. Sada ste i profesor na predmetima koji se tiču krivičnog prava i krivičnog procesnog prava. Tako. Čemu vi savjetujete gradonačelnika Niša? Kad ste ekspert za krivično pravo? Evo ovako, znači, treba da znate da sam ja najbolji student generacije na Niškom pravnom fakultetu bio i završio prvu školsku godinu sa prosečnom ocenom 9.28. U drugoj školskoj godini, znači na pravnom fakultetu u Nišu, takođe sam bio student generacije, nisam dobio nagradu na univerzitetu jer sam oktobra položio poslednji ispit sa 8.90 i ne znam tačno koliko. Znači, diplomirao na pravnom fakultetu, upisao magistarske studije iz budžeta kao jedan od najboljih studenta, 10 njih se finansiralo, položio pravosudni ispit u roku od jednom. Znači napisao 4 udžbenika, jedan praktikum, veliki broj radova, znači, ovaj četvrti još ne izašao iz štampe, treba da izađe iz prekršajnog prava. Tako da, što se toga tiče moje kompetentnosti, se tiče prava, zaista radi u mnogim institucijama, zaista mnogo šta ima da god me on, naravno, iz bilo kojih oblasti mogu da ga savjetujem, pored toga što sam ja, znači treba da znate da sam i diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, da vam kažem, ja i zastupam klinički centar. Znači, mi smo otkazali advokatsku kancelariju koju smo imali, ja i moja koleginica kojom radim, Vesna, jedini imamo položeni pravosudni ispit, tako da sam često i u ovom radnom vremenu na sudu, tako da pitate me o čemu mogu, znači mislim sa ovakvim karakteristikama da gradonačelnika naravno da mogu da savjetujem, znači ja nisam završio fakultet sa ajde da ne pričam kako moći, tako dalje, znači, i tekako i mislim da gradonačelnik i do sada da je zadovoljan i nikad nije iskazao bilo kakvu sumnju i nezadovoljstvo, kad god je imao bilo kakve probleme, evo i danas smo rešavali neke pravna pitanja, dogovarali se, tako da, apsolutno, i kažem, ovo mesto takođe ne iziskuje toliko kada god gradonačelnik ima bilo kakav pravni problem, konsultuje se, održimo kolegijume dogovore, tako da to nije radno mesto i nije radni odnos da bi on iziskivao da ja tamo provedem 8 sati. Dobro, evo, pre nekoliko dana vi ste na čelu fudbalskog kluba Radnički iz Niša, prvoligaša koji ima velike ambicije, a pritom ima ogromne, reklo bi se pre svega, finansijske probleme. Po evidenciji Narodne banke Srbije, na primjer, klub je u posljednje 3 godine bio u blokadi u proseku svakog drugog dana. Dug je, kako ste sami rekli, 1,5 milijuna eura. Mislim da i više. Vaš prethodnik je saopštio kada je preuzeo klub da je dug bio 1,2 milijuna. Kažem, mislim da je više iz razloga što mnogo imamo sudskih sporova i onda ne možemo da kažemo kakve će biti presude, kamate, sudski troškovi koji još nisu završeni, a imamo i zapisnik Poreske uprave koji je stigao 6. oktobra na iznos od 12 milijuna dinara sa kamatama za prethodni period. To je poreske obaveze iz 2010. do 2014. na ime sudskih presuda, gde je novac skinut sa računa, ali za to što je skinut nisu plaćeni porezi, tako da je to još jedna obaveza od preko 100.000 evra. Hoću da kažem da se, evo, u odnosu na vaših prethodnika, situacija u stanju kluba je teško, povećao, da. Dug se povećao. Tako je. Da li mislite da možete izaći na kraj sa svim tim dugovanjima? Veoma teško, znači veoma teško, naravno možemo ako napravimo rezultat, izađemo u Evropu, evo ja sam juče u Jagodini, posmatrao sam utakmicu Jagodina, Radnik iz Surdulice, razgovarao sa, tu je bio prisutan potpredsednik upravnog odbora Porca i Čačka, oni su 2008. igrali Evropu, oni su samo za jedan televizijski prenos dobili 410.000 evra, znači zato sam ja sebi postavio cilj. I danas sam to gradonačelniku rekao i on, naravno, ja mu se zahvaljujem, daje punu podršku, znači danas ih predavno pozvao nekoliko firmi i preduzeća, pre svega iz Beograda, koji su spremne da pomognu Radnički, upravo da taj cilj napravimo i ostvarimo i to ja vidim kao jedini način da mi ove probleme rešimo. Tako da, ako grad, a mislim da grad Niš zaslužuje da ima takav tim i Radnički koji je stari klub, znači brend ne Niša nego Juga Srbije, rekli ste same institucije ovog grada, da pokušamo da zaista ga ponovo vratimo na stare slave, pre 33 godine su prošle kako Radnički nije i ne igra u Evropi i to je jedini način da mi dođemo do nekih sredstava jer ovo su zaista ogromni i enormni izdaci. Da kažem, gde su najveći dugovi? Znači, jel to dugovi su prema dobavljačima, fudbalerima? Pa imate različitu strukturu. Ima i prema igračima, znači imamo neke neizmirene obaveze 200.000 evra, znači prema njima. Imamo mnogo utuženih stvari, znači imamo, evo, Banković je tužio klub, dobio prvostepenu presudu sa 90.000 evra, samo je to. Znači, poreska uprava 100.000 evra, znači, heterogena je ta struktura tog duga.
Neki nije ni dospo jer je još uvek u sudskom sporu. A kažete mi, javna preduzeća, primjera, radi, ako ne grešim, Naisus, odnosno Vodovod, su davala garancije, odnosno čak davala su i pozajmice, ali možda je mnogo opasnija stvar to što je bilo čak predloga da daju, da založe građevinske mašine kao garant kredita koji radnički uzima. Pitam vas sada praktično da, kao pomoćnika gradonačelnika, jel postoji opasnost da... Potpuno vas razumem, radilo se o, koliko se ja sećam, poreskom dugu, gde se tražilo po zakonu o poreskom postupku, poreskoj administraciji, možete da odložite poreski dug na 24 meseca, 24 rate, ali zato morate da imate obezbeđene garancije. Dobre, tako da postoji šansa zbog bila, svih ovih finansijskih bila problema? Želja, nisu to bili toliki iznosi da mogu da ugroze ni vod, ni, ne, evo i sad pričamo iznos od 12 miliona, znači ako se to podeli na 24 rate i tako dalje, ta rata nekih 500-600 hiljada dinara, tako da to nisu neki ekstremni iznosi, samo moram da kažem da prethodni predsednik je založio i dao kao garanciju i svoj stan, poreskoj upravi, stavio ga pod hipoteku kako bi garantovao da će taj dug poreski biti isplaćen. Naravno da ja mislim da ne treba to raditi, slažem se i ja neću tražiti takvu podršku javnih preduzeća, ali kažem, nisu to iznosi koji bi na bilo koji način mogli da ugrozi poslovanje, jer moramo o tome da vodimo računa i prioritet, naravno da radnički sve ovo što smo pričali jeste veoma važan i bitan i za grad i građane i i naravno i za Niš i za širi deo Srbije, ali ne možemo da ono što je najvažnije da život u gradu, vitalne komunalne preduzeće dovedemo u situaciju i to sigurno nećemo raditi. Ja kažem i ranijim odlukama, ja se ne sećam tačno koliko su bili iznosi, ali ne tako ekstremni i visoki, jer je radnički to izmirio, znači isplatio, znači radnički to isplatio i mislim 150 hiljada dinara svega ostalo i da se skine hipoteka. Dobro, ali vi kažete sada, ispada da eto, skidaju se dugove to lagano, a s druge strane činjenice pokazuju da dugovi rastu i da su za godinu dana preko 300 hiljada evra narasli. Pa pazite, sredstva koje se dobijaju od grada, oni su strogo namenski namenjena za zarade. Za zarade i plate fudbalera. Znači vi imate i druge troškove i kada ne obezbedite druge troškove, od sponzora, znači klubu je potrebno oko 10,5 miliona mesečno da bi klub funkcionirao, 8,5 miliona su zarade i 2 miliona su ostali troškovi. Vi dobijate iz budžeta i svi će reći to su veliki iznosi i tako dalje, opet i pol, ali vi ste 5 miliona sa 5 miliona kratki, znači vi ne možete, to je 120 miliona i milion evra. Znači ni jedan superligaš nema manji budžet od toga, niti možete da igrate ako želite da igrate Superligu, da imate manji budžet. Tako da, eto, pričavam, imate s jedne strane možda kritike, s druge, vi imate svakog meseca 5 miliona, to su ta zaduženja, vi ne možete da obezbedite 5 miliona u jednom mesecu, obezbedi grad zarade, ali onih drugih 5 koji su neophodni za funkcionisanje, za putovanja, za sudije, za sve ostale troškove koje klub ima u svom poslovanju, znači ne možete da obezbedite i onda imate dugovanja. I onda dugujete prema hotelima, prema restoranima gde se fudbaleri hrane, dugujete za stanarine i tako dalje, preti se fudbalerima da će... A kažete mi ovo kao jedno od rešenja, pominje se, to ste vi pomenuli, ako ne grešim, u intervju Narodnim novinama, da postoji interesovanje firme koje se zove B24 United, švajcarske kompanije. Koliko je to uopšte ozbiljno? Mi mislimo da postoji, ne mogu da vam kažem ništa, pismo kao pismo, ja sam ga pročitao sa puno gramatičkih grešaka i tako dalje, to je posrednik se javio, još se oni direktno nisu kontaktirali, mi čekamo da nas direktno, to bi bilo fenomenalno, znači ja to pozdravljam sa dve ruke, to bi bilo spas za radnički i to zaista je san, znači da investiraju 7 miliona samo da gledalce obavestimo šta to podrazumeva evra, da rekonstruišu zapadnu tribinu, da izmire sve stare obaveze i da klub nastave da finansiraju. Ali to fenomenalno zvuči, međutim, na internetu... Meni je bajkovito, dosta bajkovito to upravo pismo. Upravo to sam hteo kažem, to vrlo bajkovito zvuči kada se pogleda ko stoji iza te firme u Srbiji. U pitanju su ljudi o kojima se na internetu vrlo malo zna, a ono što se zna i što može da se nađe... Nemaju sajtove, 2500 dinara osnivački ulog ili... Ne samo to, nego navodno su traženi zbog, navodno, traženi za prevare i to su podaci koji, jedini praktično podaci koji njima mogu da se nađu na internetu. Eto vidite, to je sad novi podatak. Mi smo tu dosta obazrivi, znači apsolutno obazrivi. Oni su tražili sastanak od ministra da organizujemo. Mi smo organizovali i dogovorili sastanak za četvrtak od ministra sporta Vanja Udovičića za 10 sati, ali smo rekli, s obzirom da mi sad nemamo nikakvog Švajcarca, mi imamo nekoga predstavnika u Nišu koji tvrdi da ti Švajcarci postoje. Da li oni postoje, ne postoje, to više niko ne zna, ali smo rekli da, može biti taj sastanak, ali moraju baš ti Švajcarci da dođu koji su zainteresovani i logično je da neko ulaže nekoliko miliona. Pazite, zato kažem bajkovito, neko da bi splaćao stare dugove, bar mora da dođe u klub i provede 2-3 meseca da vidi koliki su.
Neko mora da dođe na stadion ako obećava da će napraviti tu zapadnu tribinu da vidi kolika je ta investicija da bi nešto obećavao. Razumete što hoću da kažem? Jasno. Znači, apsolutno je neozbiljno na ovaj način razgovarati. Niko nije ni došao, ni pojavio se, ni analizirao dugove, ni pogledao kakve treba investicije da napravi. Preko posrednika to nije ni ozbiljna advokatska kancelarija koja se ovde, koja bi zastupala. Znači, imamo neko pismo bez pečata, s nekim potpisom. Tražimo, taj Bože da tako bude i da to dođu, znači tražimo da oni dođu, da daju, tražit ćemo naravno koliko zaista oni postoji i žele da investiraju bankarske garancije kako bi se obezbedili i onda možemo dalje da pričamo o tome, znači mi bi to želeli da to zaista bude tako, ali praksa nam govori u susedstvu i u drugim zemljama. Moram da vas, pošto imamo još vrlo malo vremena, znači samo još jedno pitanje. Malo takvih investicija u sportu se do sada desilo u našem okruženju. Radnički je, kako smo rekli još na početku, vrlo bitan jedan klub u Nišu i do sada je praksa bila da uvek vladajuća stranka upravlja tim klubom, odnosno da vladajuća stranka da kadrove za taj klub. Vi ste bili funkcioner Ujedinjenih regiona Srbije. Napustili ste tu stranku, tačnije stranka je i ugašena. Da li ste vi član Srpske napredne stranke? Dobro, reći ću, ja sam stranku napustio pre republičkih izbora. Nisam član Srpske napredne stranke, jesam simpatizer, ja sam pomogao kampanju republičke, učestvovao u kampanji za republički izbor Srpske napredne stranke, skupljao sigurne glasove, učlanjivao ljude u Srpsku naprednu stranku za vreme još. Znači, hoćete je biti član Srpske napredne stranke? Tako da se time ne opterećujem, ukoliko, znači, mislim da, s obzirom da sam bio u regionima, kako ste rekli, pre toga u SPO, nijednu drugu stranku, dakle, nisam, znači, bio sam nekad u SPO, ona se ugasila, dve i po godine nisam se bavio politikom, tek kada se osnovao, učestvovao u osnivanju nove stranke, znači bio sam na osnivačkoj skupštini ovde i mislim da je i meni je degutantno i ružno da ja sada iz stranke pleći imam pravo da budem simpatizer koje god želim i kakve stranke. Ružno je, ja se osjećam ružno, da, ali pomoći ću Srpsku kao simpatizer, pomažem Srpsku naprednu stranku koliko god to znam. Je li imate u planu možda učlanjenje formalno? Da ili ne? Niko nije insistirao na tome, ja sa ove pozicije koliko god mogu kao simpatizer i mislim da treba da ostane simpatizer. Ružno je da u nekom periodu političkog mog delovanja, to je rekli ste skoro 20 godina, da ja sada treću partiju, mislim, meni je to ružno kad gledam kod drugih, mislim da je ovo dovoljno da sam bio u jednoj i u drugoj partiji, mislim da je to sasvim jasno. Hvala vam što ste bili gost emisije 15 minuta, moje ime je Predrag Blagović, razgovarali smo sa Radanom Ilićem. Prijatno.